Direktore, ovde smo bili kada ste se pripremali. Rekli smo da ćemo na kraju da se vidimo ponovo, da podvučemo liniju. Ja sam razgovarao sa brojnim vašarđijama. Svi kažu da je sa tehničke strane vašar super. E sad, neko bolje prošao, neko gore. U ostalom, vašar je bio, a na vašaru. Da, tako je kao i u životu. Neko ima da. Više sreće, neko manje, ali bitno je to što ste rekli u uvodu da je tehnički sve bilo stvarno besprekorno. Prošle godine smo imali malih problema sa strujom, dolazilo je do preopterećenja, do iskakanja. Ove godine toga nije bilo. Preduzeli smo neke dodatne mere. Pre svega su oni poslušali naš savjet da koriste štedljive sijalice i nikakav problem u tom delu nismo imali, a i uopšte, dakle, nije bilo niti tuča, niti ekscesa, nikakvih stvarno problema, što je nama najvažnije pored, eto, tog novca koji ćemo, prihoda koji ćemo da uzdemo, ali je vrlo važno da sve prođe besprekorno. Nedelja je bila stvarno najudarniji dan, bila je prevelika gužva, evo smo sad već pri kraju, još danas će mnogi se pakovati, ali i ranije dan i već je zadnji dan, četvrti ili peti dan vašar, tako da se ljudi polako ispremaju, polako će da idu. Ko je koliko zaradio zavisi od njihovog umeća, od robe, od kvaliteta, ali mi se čini da nikad nije bilo više ljudi. To me interesuje. Da. Ima li nekih brojki? Dobro, mi to onako gledamo odokativno, jel tako, nemamo neku drugu metodu da to izmerimo, ali čini mi se da je nedelja bila dan kada je stvarno bilo puno ljudi. Mi smo popunili sve moguće parkinge dole koje smo imali, rekli smo da smo to proširili. Svaka čast za organizaciju parkinga. Do zavoda, poljoprivrednog zavoda, pa onda desno iza svih onih velikih radnji, i opet je bilo problema. U jednom trenutku nije bilo slobodnih mesta, pa su ljudi išli, parkirali se negde naviše po okolnim ulicama, tako da i to govori da je bilo puno ljudi. E sad, koliko su ti ljudi imali para da potroše i da kupe, to je već druga priča. Možemo neku grubu procenu da je negde oko 10.000 ljudi se vrtelo ovde? Ovo ja mislim da je to malo, ja verujem da je to 30-40.000 ljudi. Eto, pogrešio se. Možda i nešto više, ali da iznesemo neki podatak koji će ostati u ušima, možda nije tačan, ali je stvarno previše ljudi. Previše. Koristim cifru da kažem da je velika odgovornost bila. Kako da ne? Kako da ne? Pa sami ovaj prostor je, mi smo već negde na 5 hektara sa parkinzima i mi koristimo negde oko 4 i negde oko taj dodatak, još jedan hektar su parkinz, dakle 5 hektara, 5000 metara kvadratnih, uopšte nije mala površina. Ljudi dolaze, odlaze, stalno se smenjuju, razni ljudi, razni karakteri, pijani, trezni, veseli, neraspoloženi. Ali nijedan ekces. Tako, iz raznih krajeva, bilo je tu ljudi iz Palanki, iz Babušnice, iz Dimitrovgrada, bilo je i Bugara. Tako da, eto, kad sve to uzmete u obzira, na kraju konstatujete da nije bilo nikakvog, ni najmanjeg ekcesa, konstatacija je da to uspelo. Pa šarđe kažu da smo dobar narod, da je sve bilo okej. Pa jeste, oni, tako je, ljudi vole ovaj pirotski vašar i oni i mi jedva čekamo da se otvori ova deonica koju, evo, pominjemo često, ali to bi onda tek otvorilo ovu lokaciju i bilo bi još bolja, možda i posećenost, bolji su prilazi, ali bit će toga valjda do godine. Koliko ste ljudi uključili u sve ovo? Plus policija. Mi smo tu danima, dakle, tu su bili građevinska grupa i ljudi iz električne, električari iz te radne jedinice. Imali ste puno ljudi iz zelenila, puno ljudi iz higijene i čistoće, puno naših poslovlja, rukovodilaca koji su radili ovde na naplati, na podeli placeva, pa sigurno je to negde 50-60 ljudi. Nije im bilo lako, dakle, mi dođemo, pa eto, kratko smo, pa odemo, ili potražimo neke kolegove, ljudi su bili celi dan, do duboko u noć su dežurali. Malo to bude njima teško, malo preveliko jedno opterećenje, ali na kraju, eto, sve se izdrži, evo ih, i oni su raspoloženi, jer je sve proteklo u najboljem redu. Najgore je kad imate problema ECSA, pre svega je i najveći problem može da bude ta elektrika, struja. Zamislite da u sred vašara nemate struju, ne možete da radite, mrkli je mrak. Tako da, eto, dobro, ja izražavam i to zadovoljstvo što se tiče naših prihoda. Otprilike ono što smo rekli i tipovali, negde oko 3.700.000, što je nešto
možda nekih 20-30 hiljada više nego prošle godine. Dobro, nismo povećavali cene, nažalost izgleda da su u kafanama povećali cene pa su imali dosta manje ljudi, ali to je bila njihova politika i mislim sad sve ovo na kraju treba vratiti u prvobitno stanje. Da, sad će se ovde nekoliko dana dešavati veliki radovi. Tone i tone smeća. Da, kada oni sutra odu, snimit ćete da vidite kako je to deponi, ako se sada ne vidi da ima puno smeća. Sad je čist. Da, i onda trebamo vratiti sve one razvodne ormane, one kasete koje su ovde i WC. Eto, naravno, 3-4 dana će se ovo vraćati u ono konzervirano stanje koje čuvamo do narednog vaša. Sve to liče, svaka čast. Hvala.